Dobar dan. Dobar dan. Došlo vreme, da tako kažem, za vašar, a u vašem poslu došlo na red da se obeležavaju lokacije gde će biti radnje. Vi ste jedan od ljudi koji radi na tome, sutra je podela placeva, pa da i to kažemo. Ajmo malo da neke brojke kažemo, koliko je predviđeno placeva za ugostiteljske radnje, za vejnike, da tako kažemo, za one velike radnje, za ove trgovačke. Pa da krenemo sa trgovačkim radnjama, znači sa ovim našim, kao buvljak radnje, to su klasične. Pa predviđujemo negde oko 200 radnje da budu, sve zavisnosti od veličine, od 2 do 10 kvadrata, 10 metara uzimaju dužnih. Biće tu meki čara, jedno desetak, krofnice, ta brze, to brze krofnice, šta je, kako se već kaže, bombonđijske radnje, da. I one B6. To što se tiče u tom delu, u drugom delu tamo gde smo kafane, da. Za sad nemamo neki veći broj, imamo za sad 3-4 kafane prijavljene. Očekujemo da se koliko vi pripremate lokaciju? Pripremamo mi za 10 lokacija. Tako. Za 10 kafana pripremimo lokaciju, pa ćemo da vidimo sutra. Već su javili 4, a očekujemo sutra dođu svi. Sigurno. Svi. I ove velike, spektakularne radnje. Velike, spektakularne radnje, one će već možda sutra dođu. U principu bit će isto kao i prošle godine. Uh-huh. Skoro svi su se najavili. To vodi drugi Bojan to vodi, ali najavio je da su se svi prijavili isti. Sad, u odnosu na prošle godine, svake godine Pirotski vašar sve veći i veći i svrstava se polako među najveće vašare u Srbiji, tu je Negotin, Šabac i tako dalje. E, u odnosu na prošlu godinu, jer ima više, jeste pripremili više, veću ponudu, da tako kažem? Mi smo se pripremili nešto malo više u ponudi od prošle godine, znači tu je još jedan red, dodatni red ako slučajno dođe neko više, ukoliko ne bude, tu će biti zabavne radnje i tako. A inače već se najavljaju, skoro svi se prijavili koji su prošle godine bili, svi su je zvali telefonom, neki hoće da rezervišu mesto, ne može da se rezerviše mesto, znači sutra na licu mesta ćemo to da odradimo. Bilo je komentara kao pomerili ste cenu i tako dalje. Recimo, za koliko ste pomerili cenu, pa ako je bilo toliko, koliko sada bude da kažemo ljudima da ne prave od toga ne znam šta? Nikakav bauk nije, znači to je 10% samo povećana cena. Recimo, ako je cena... Bila je 850 dinara za kvadratni metar, recimo ga za ove radnje koje kažu najviše dolaze. Aha. 950 dinara je sad, 850, 950. Da. Kafane su bile 350, 400 dinara po kvadratnom metru. Mislim, to su nikakve cene, nikakve povećanje. U odnosu, svi zovu i pitaju za povećanje, kažu to je neznatno, niko se nije bunio. Nije u vašem resoru, ali da kažemo, prošle godine bilo dovoljno parking mesta u nekim situacijama, nekada se je čekalo. Prilike sada, je li prostor isti kao prošle godine ili? Evo, čujem, bit će isti prostor, možda nešto malo tamo se proširi, direktor je rekao nešto tamo izaći da proširimo, tamo na deponiju gde je iza, to je stočne pijace. Biće parking mjesta sigurno.